Mi se danas nalazimo u apartmanu Passion u centru grada i sa nama je vlasnica apartmana Dragana. Dobar dan. Dragana će nam podijeliti svoje iskustva o vođenju apartmana i odgovoriti nam na nekih par pitanja kako bi pomogla i ostalim vlasnicima. Kažite nam, Dragana, za početak, koliko dugo izdajete apartman? Apartman se izdaje poslednjih 5 godina. Konkretno ja vodim apartman poslednjih godinu dana i mogu vam reći da imam jako dobre iskustva i mislim da je to prava stvar raditi u Beogradu što se tiče poslova izdavanja stana dan, recimo taj apartmana. Kao model poslovanja. Tako, kao model poslovanja, tako. Kažete nam, da li vam neko pomaže u tome ili uspevate sve sami da stignete? Pomaže mi, naravno, to je malo jedna organizacija, ali uspevamo sve da stignemo. Ja sve vodim, komunikaciju sa gostima, rezervacije, imamo ljudi koje rade čišćenje, posteljinu, naravno, to je ta organizacija oko sređivanja apartmana i pomaže mi moj suprug oko čekanja gostiju da bi sve uskladili da funkcioniše kako treba. Kažete nam, šta vi mislite, koji su najbitnije stavke onako kod izdavanja apartmana? Da li je to neka lokacija, parking? Da, sve što ste naveli, lokacija, parking, čistoća apartmana, udobnost, da se ljudi osjećaju komfortno, lepo, prosto nešto kao da kažemo kao kod kuće. Imala sam i takve komentare od gostiju. Sjajno, da. Vaš apartman generalno ima jako pozitivne komentare i ljudima se najviše zapravo dopada što u samom centru grada imate parking baš pored apartmana. Jeste, to je bitno, parking je u dvorištu apartmana. Jako je to sve dobro organizovano, da ljudi mogu da se parkiraju i da zaborave na auto kad su u centru Beograda, izbegnu gužve. Mislite da su bitne fotografije, recimo, na sajtu? Vi se isto jako dobro ističete sa kvalitetom fotografija vašeg apartmana. Da, fotografije jesu jako bitne, rađene su profesionalne fotografije apartmana, tako da smo mi te fotografije istakli i ono što je jako dobro, što kada dođu gosti kažu izgleda apartman kao na fotografijama, to nam je jako bitno. Da. I stvarno jeste tako, mi smo se iznenadili kad smo ušli, baš vam je prijatno i lepo ovde. Koliko često menjate cene? Da li imate neke fiksne cene ili menjate ih? Ne menjamo tako često cene, cene su u principu ustaljene. U poslednje vreme jesmo promenili cene, ali dugo su te prethodne bile. Da, menjate verovatno cene u skladu sa sezonom ili dešavanjima, događajima. Dakle, ukoliko su praznici, Nova godina, 1. maj, to se zna u suštini, tako je i svuda da su posebne cene. Da li ste imali nekih neprijatnih situacija, recimo sa nekim gostima, zahtevni, da su prezahtevni ili da... Kako rešava to, recimo, duple rezervacije, možda vam i to... Hvala Bogu, trudimo se da do duplih rezervacija ne dođe. To je ono što gosti žele da osjeti sigurnost. Znači, ako su rezervisali apartman da dođu tog dana u to vreme kada smo se dogovorili da dobiju ono što su tražili. To je suština, zato se prate kalendari, znači istog trenutka kada dobijem rezervaciju, ja popunim kalendare i to tako ostaje, gosti dođu i... Da, nema problema. Nema nikakvih problema, da. Tako da dešava se, naravno ima svakakvih ljudi, traže različitu, ali u principu ja mogu da kažem da sam ja našim gostima generalno zadovoljna i jako sam zadovoljna gostima koji dolaze preko vas. Nije stvarno ništa subjektivno, nego je stvarno tako. Tako da imamo dosta dobrih komentara, međusobno smo zadovoljni i gosti i mi, tako da to je u suštini ono što nama najvažnije za poslovanje. Da, mi jako lepo sarađujemo već godinama i kolege jako hvale vas kao vlasnika, tako da... Mi možemo da kažemo za vas. Sjajno. Ono što bih isto rekla i napomenula da je Dragana izabrana za vlasnika meseca i dobila je par nekih pogodnosti u okviru promocije na našem sajtu. Hvala još jednom. Hvala.